Sloba Radanović i Milan Milošević. Koki, kolješ se. 10 poena, Teodora Džeperović. Bravo, Teodora! Hvala! Miljana Kulić. Hvala! Hvala, Miljana! Bravo! Prvi si svakom pogledu. Pa sad će dodaju ovima. Idemo, Andrija. Od mene ide za Saru. Bravo. Teodora, da. Da, e sad. Ovdje je bilo da li da prema između spektakla i odličnog prešla. Bravo, Teodora Džeperović. Bravo, Miksi. Da, da, da.